Satnam, dobrodošli, podcast Unutrašnja frekvencija, ja sam Aleksandar Crnković. Ovo je podcast o zdravlju, o iskrenosti, o inspiraciji, životu i zdravim navikama. Prvobitna ideja, dakle, u nastajanju, dakle, ovog podcasta, ovo je 30 i neka epizoda, dakle, prvobitna inspiracija mi je bila, dakle, da delim sa ljudima, da snimam epizode sa različitim mentorima, ljudima sa kojima sarađujem, radim i na taj način delim sa ljudima tu inspiraciju i određene alate, određene tehnike kako može biti bolje u životu, kako prevazići nekakve težine. I zaista mi je to nekako bio cilj kog sam se držao grčevito. Međutim, današnja epizoda je posve drugačija u samoj toj razlici, jer moja današnja gošća je uradila nešto što zaista smatram onako velikom inspiracijom pod jedan. Dakle, poslala mi je mail gdje je izrazila svoj rad i sve one želje prema podcastu i prema svom životu. I na taj način probudilo u meni jako veliku inspiraciju. Dakle, nije bila praksa da snimam epizodu sa nekim koga ne poznajem, međutim, na prvu odmah mogu reći da smo, kako se to kaže, kliknuli, i kada smo se čuli i razmenili par poruka, zaista sam se pitao da li ja ovu ženu poznajem 100 godina ili se tu nešto drugo dogodilo. Tako da, spoznajom, dakle, toga što radim i znajući da nema slučajnosti i dve duše kad se sretnu i kliknu, onda biva čarolija. Tako da želim vam da ostanete i poslušate ovu epizodu do kraja, jer će biti vrlo, vrlo zanimljivo. Moja današnja gošća, Marija Ranić, dakle, žena koja vodi Spirit Level Center iz Srbije, ali evo da ja ne bi sad nešto pričao o tvojim zvanjima i imenima, dakle, onoga ko si ti, prepustit ću tebi da se ti predstaviš i da kažeš o sebi nešto. Dobro mi došla. Zdravo, zdravo Aleksandre, mnogo mi je drago što sam u ovoj emisiji i u ovom podcastu i što imamo prilike ovako da razgovaramo i da razmenimo. I mnogo mi je drago što si rekao da sam bila inspiracija, i ja jesam osoba koja se dosta zalaže za sebe i onako ovnica jedna koja gura na sve strane, pa kao to sam uostalom negde i naučila kroz sve ove moje radove da, mislim, pokucaš na vrata pa će se otvoriti ili se neće otvoriti. Mislim, vrlo je jednostavno. Tako da probaš pa vidiš gde super će te odvesti. Super, da, svaka ti čast još jednom za to. Da. Znaš, ima samo jedna stvar. Ovako, još na početku da kažem, više puta me ta neka onuska upornost. Ja prvo skočim, znaš, kao žabu s obove skočim i onda kao, au, a šta ću sad? A kako ću sad da se izbavim iz ove vode? Ali mi je uvek draže u životu bilo da prvo skočim pa da gledam kako ću da se izbavim, nego da ostanem na obali koja što nisam skočila. Da. Sad to. Uvek je to pitanje ono kao šta je. Da. Odlika je hrabrost svakako i svaka ti čast na tom skoku, tako da... Hvala. Pa mislim, daš, i mene inspirišu isto ljudi, ja sam se tebi obratila zato što ti mene inspirišeš tako sa svojim podcastom i sa tim što radiš, tako da je to negde uzajemna inspiracija koja je negde, trebalo bi da bude negde u krajnjem ishodu i inspiracija i širi nekoj javnosti. Zato sam se i obratila tebi da prosto glas ide dalje. E, to je upravo ono što sam... O nekim lepim stvarima koje ja prolazim, i ne sad ja, nego o nekim stvarima i na nekim akcijama u kojima sam učestvovala i za koje mislim da se ne priča dovoljno njima, ili jedino ako se lično zainteresuješ, nego prosto treba da se radi na popularizaciji, ali pričat ćemo.
Tako je, tako je. Upravo Poći ćemo to, kroz sve te neke upravo sam se stvari. toga i držao grčevito, kao što sam rekao u najavi, sad to mora da bude, ne znam, propisno, mora to da bude tema koja je obrađena, koja, znaš, sve su to neke u putu prema stvaranju nečega, normalne pojave, i to tek sad vidim posle 30 i nešto epizoda, jer zaista taj kvalitet inspiracija razgovora ljudi koji se bave različitim tehnikama, iskustvima, puno mogu pomoći i stavljati samim tim u prostor da se čuje nešto drugačije, je dovoljno. E sad, svako će izabrati ono što mu odgovara, tako da, evo, super, baš mi je ovako drago i srce mi je puno, tako da izvoli nešto reci o sebi, čisto da imamo neku sliku o tebi. Pa da. Ja sam po formalnom obrazovanju doktor nauka biohemijskog inženjerstva i biotehnologije. To je jedan ovako, kako da kažem, zvaničan deo mog života. Ovaj manje zvaničan, ali ne manje zvaničan, ali deo života koji otišao na neku drugu stranu je da sam tantra terapeut. I da vodim Spirit Level centar u kome se organizuju razni programi i radionice. Zapravo organizuje se sve to nešto što je mene privuklo u životu i što je meni donalo nekog benefita, pa sam poželjala isto to da, evo, ovdje se nalazim u tom Spirit centru, da podelim dalje sa ljudima. I sad, mislim, između tog inženjerstva, sve to ima nekih dodirnih tačaka u stvari. Znaš, mislim, to što sam inženjer mi je pomoglo isto možda da dođem do tantre, da imam neki drugi možda pogled na tantru. Kako je to spoj ako možeš, da baš da, je onako čudno zvuči. Pa, da, to sam se ja pitala koji je to spoj. Znaš, ima ljudi dosta kroz ove moje edukacije i sve koje sam videla da su malo otišli nekako. Mislim, nije nikakva kritika, nego prosto su u vazduh, malo je to sve eterično. A sa druge strane, znaš, ovo je ozbiljno nauka, neki taj skockan život i to mi je nekako baš ono uzemljeno. Ja sam, čini mi se, našla negde neki balans i neku ravnotežu upravo u tome da imam i jedan i drugi aspekt kroz to čime se bavim. Znaš, pitala sam se dosta dugo kako mogu da vozim na oba koloseka, malo i preispitivala sebe i kritikovala sebe kao, ajde, nemoj stalno sediš na dve stolice ili sedi na jednu ili sedi na drugu, kao, znaš, mislim, nekako treba biti iskren, kao radiš ili jedno ili drugo. I onda sam u nekom trenutku skopirala kao, pa ali zašto? Kao, možda to jeste neki jedan od recepta, ne mogu da kažem sad pravi recept, ali za mene radi. Jednostavno recept koji me sa jedne strane to uzemljenje me drži da ne odem, znaš, da ne odlepršam negde u neke sfere koje u stvari nisu toliko ni svojstvene mom biću. Znaš, tako da... Ovo si baš lepo rekla, da, onako balans, da, ono u balans, suštini. Da. A ovo je Spirit Level centar, to jeste centar za balans. Mislim, sam naziv jedne vladine organizacije Spirit Level Libela. Mislim, Spirit Level u bukvalnom prevodu je Libela. Prevodu na srpski. Tako da kad se ona kako kap vode, znaš, niveliše, kad se ravnoteži, ona je na sredini. Dakle, onda smo u balansu. Da, a idemo malo levo, malo desno. Tako da, super, mislim, baš... ukratko. Da, super mi je ta priča, da mislim da je to negde i da svi tragamo za tim delovima, koliko god. S jedne strane, iz tog materijalnog aspekta preterujemo, onda tražimo taj neki duhovni deo, pa onda opet nekako smo skloni tim velikim zagrizima. To u stvari samo objašnjava naše unutrašnje stanje u stvari u određenim položajima u životu, i čovjek kad se bavi to što ti kažeš i sa jednom i sa drugom stranom,
onda vidiš tu neku ravnotežu sebe, možeš da osjećaš neko zadovoljstvo u životu, dakle da nije samo daj, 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 jedno ili drugo, već da imaš neki smisao koji praviš i sad taj smisao za tebe ili za mene ili za nekog drugog može biti posve drugačiji, ali bitno je da ono da osjećaš unutra da je to kompaktno sa tobom. Tako da evo, u tom stilu i podcast Unutrašnja frekvencija dobio upravo to ime, Unutrašnja frekvencija, kao taj deo vrlo važne sredine, odnosno nivelacije u nama. Super, super mi je to. Tako da, reci mi, kad govoriš o centru, da krenemo tu, da otvorimo priču oko centra, kako je nastao, dakle taj deo me interesuje, kako je nastao sam Spirit Level centar i čime se baviš u centru? Da li, evo. Da. Da, zvanično Spirit Level centar je nastao pre tačno 5 godina. Slavili smo pre neki dan, pre par meseci, petogodišnjicu. Ali mislim, realno mogu da kažem da je spreman ceo moj život. Znaš, jer to je jednostavno rezultat svega toga što sam ja prošla. Tako da, zvanično, kad mislim, to je, i to je jedan živi organizam koji se neprestano menja, neprestano doživljava neku jednostavno promenu, ne postoji neki zacrtani program. Mm-hmm, mm-hmm. I ja ne znam šta će doneti sutra i svaka ova nova novi festival, novi trening donosi nova poznanstva, tako da donosi mm-hmm. nove goste, upravo to što ti kažeš, dakle mm-hmm. dopuštaš da u unutrašnju frekvenciju dolaze novi ljudi. Mm-hmm. Ali recimo, ajde ovako da svedem, da je to da se ovde u Spirit Level centru ja radim individualne i partnerske tantra tretmane, to je neka osnovna delatnost. I organizujem, dakle, postoje stalne radionice, to su Let's Talk About Sex ciklus radionica, i radionice bioenergetske vežbe, ciklus radionica bioenergetskih vežbi. Mislim, mogu da kažem po par rečenica o svakom od naravno, tih, naravno. Ali dobro, da, dođi ćemo i na to. Onda ima povremeno radionice koje su bile recimo tipa pravljenje šamanskog bubnja, pa onda kambo ceremonija, pa rape ceremonija. Pomenula sam da se trudim da ovde organizujem sve ono što je meni donelo nekog benefita u životu. Mm-hmm. I sad tu, mislim, svako od ovih stvari, kao verovatno, mislim, nisam sigurno koliko ljudima znači, kao šta je uopšte kambo ceremonija, šta je rape ceremonija. Mene to iskreno zanima i sad to je sljedeće pitanje, baš bih hteo tu odatle da krenemo. Aj. I da svaku tu delatnost ili stvar koju ti, alat koji ostvaruješ, odnosno radiš u centru, da prođemo čisto da ljudima onako osvestimo o čemu se radi. I meni je to ekstremno zanimljivo, da prvo da pričamo o tome, drugo, svaki taj alat koji si spomenula ima ogromne benefite na ljude i kroz edukacije i doćemo i do festivala, doćemo i do svega drugog što radiš, ali evo, konkretno, kambo i ono, pucaj. Ajde ovako, ajde da krenemo od Let's Talk About Sex radionice. Ajde. To je ovaj ciklus radionice koja se bavi temom intimnosti, seksualnosti, učimo ljude preciznoj komunikaciji, preciznoj i nedvosmislenoj komunikaciji, kako da jasno izraze svoje ne, kako da jasno izraze da, kako da izraze svoje želje, kako da postave zdrave granice. Dakle, sve to nešto što se negde manje više kao podrazumeva, a u stvari smo svi toliko daleko od vrlo precizne komunikacije za početak.
Znaš, da ti stojiš iza toga, ali onako na jedan asertivan način, ne iz pozicije neko ko se brani, da kažeš ja želim to, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa. Dakle, to što kaže, to nema blage veze, mislim ima blage, ima sa sagovornikom, ali ne mora da ima veze sa sagovornikom, ima veze sa mnom. I ja neću tebe da uvredim ako kažem ja to ne želim. Znaš, koliko puta uđemo u neke nebulozne situacije zato što mi mislimo da će se taj neko uvrediti, zato što ovo, zato što ono. I napravimo celu konstrukciju koju u stvari postoji samo u našim glavama. Mm-hmm. E, i to učimo ljude u tim vrlo kroz seriju vrlo jednostavnih interaktivnih vežbi. Dakle, parovi dolaze na... E, ovako, da, dolaze parovi, dolaze ljudi individualno, ali ono što, na čemu insistiramo je da bude potpuni balans polova, gender balans, da. I sad to je, to je sad jedna posebna priča, ali to je vrlo veliki izazov. Dakle, a zašto je to bitno da bude polarizacija ispoštovana? Bitno je da bude zastupljena i muške i ženske energije. Mm-hmm. Nekako je drugačije. Ok, da, mislim, može da bude i samo jedno i samo drugo, ali je drugačija dinamika. To smo kroz rad Kristina Marković, koja vodi sa mnom radionice Letasa, i ja zaključile da je i u ostalom, ja sam prošla dosta radionica po Beogradu i uglavnom je 90% žene. Mm-hmm. Na radionicama ličnog razvoja su žene. Mm-hmm. Mislim, to je tako, jednostavno. E, onda sam bila po raznoraznim tim radionicama, edukacijama, festivalima u svetu i onda sam videla isto kako to funkcioniše i kako izgleda kad je manje više izbalansirana odnos muške i ženske energije. Muških i ženskih osoba koje su rođene u muškom i ženskom telu, dakle neću dalje da ih... Da, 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 jasno mi je to. Pitam čisto zbog slušalaca, zbog gledalaca, zato što ekstremno mi je zanimljivo, zato što sam ja lično u procesu svega ovoga što ti pričaš sada. Dakle, u svojoj vezi, i smatram da je to kvalitet veze, bukvalno pijem ovo sad što pričaš, zato što zaista sam nekako, pored tih nekih oscilacija u životu, došao u period života sa svojom suprugom da je vreme da se neke stvari krenu odmotavati prema dalje, da nešto što ne valja ostaje iza nas, da neke kvalitete razvijamo u nekom drugom smislu. Zato sam i spomenuo i pitao zbog čega je bitno, jer sama ta polarizacija, odnosno kad su samo žene i određena tema, neće se otvoriti toliko kao kada je izmešano muškarac i žena, javljaju se ti neki najčešći delovi srama i tako dalje i tako dalje, i tu onda može dosta dobro da se radi. Tako da super mi je to što si rekla da se vodi računa o tome, pogotovo što sam muškarac i pogotovo što danas muškarce na taj način treba motivisati, dati im ponudu da postoji negde nešto tako. Tako da, dragi muškarci, parovi, izvolite na ovakve radionice edukacije, tako da nastavi slobodno, molim te. I kad dođu ljudi u paru, isto motivišemo ih da rade sa ostalim učitnicima. Ok, naravno, ukoliko žele, mogu da rade sve vežbe međusobno, parovi koji su došli, ali podstičemo jednostavno tu razmenu energije, jer nije to ništa lično, svi procesi su trebalo bi da budu transpersonalni. Dakle, ti ne radiš sa osobom zato što ti se sviđa. Sad ti ušao si u prostor i sviđa ti se neko i hoćeš sad baš da radiš. Uglavnom je kontraproduktivno, ako ti se neko sviđa, onda se kočiš, onda ne budeš dovoljno iskren, ali je samo bitan ta razmena energije muškog i ženskog pola, jednostavno. I mislim, kad kažem muška i ženska energija, ja ponekad mislim apsolutno mi preovladava muška energija. Dosta vremena u stvari u životu ja guram sa tom svojom muškom energijom. Ali onda ako je to tako, onda mi treba možda malo neki polaritet sa druge strane da bih razvila tu svoju žensku energiju više. Znaš, e sad to može i u paru, u radu sa ženom,
ali je možda malo produktivnije ukoliko je ispred tebe muškarac i tako dalje i tako dalje. Ali generalno za parovi je velika preporuka da se puste i da istražuju i sa drugim učesnicima. To je, zvuči vrlo interesantno i kažem, evo iz ličnog iskustva mogu da kažem da ono, dolazimo sa teritorija Balkana i nekako predrasude su bile sastavni deo ulaska u taj prostor sa jedne strane kada dođeš do zida i kada nema dalje i kad vidiš da ono, daj da probam bilo šta samo da se promeni ovo stanje koje je nekako zarobljeno. I tu naravno pored svega što ja lično sad praktikujem me je dovelo do takvog razumevanja da taj prostor me u stvari čini slobodnim, a sve ostalo me zatvara. I onda sam provalio u stvari da ukoliko aktiviram strah i non stop postajem u tome opirući se određenim situacijama, dakle, to nisu, kao što si jasno rekla, to nisu, volio bih da malo još pričamo dublje o tome, jer zaista smatram da je, pored današnjih raspada, veza, brakova, tako samo ajde, ne znam, ono, bez nikakvog objašnjenja, potrebno pričati o situacijama kako pomoći ljudima, kakve su to radionice, jer puno strahova se javlja tu, a sama struktura te radionice može dosta da te opusti, da ti da nešto novo. Kad ti dođeš sa kući sa svojom suprugom ili sa svojim partnerom, da ti neku novu slobodu ili nešto novo. Čisto da razbijemo te neke predrasude, ako možeš malo detaljnije o samoj radionici, čisto da ljudima bude jasno. Pa znaš kako ljudi dolaze ovde, mislim makar mi šaljemo vrlo detaljan upitnik, opis, šta da očekuju, šta da ne očekuju, sve dođu ljudi ovako malo, znaš, stisnuti skroz i ko, šta li će ovde da se desi. A odlaze uglavnom ovako, kao wow. Ceo proces ide ka tome da se prosto ljudi opuste, prvo u okruženju, drugo u okruženju istomišljenika i da čuju da nisu jedini na ovom svetu koji imaju određene razmišljanja, probleme u vezi, probleme u nalaženju veze, mislim sve je probleme u partnerskim odnosima na koje nailazimo u životu. I ovaj, i to taj, znaš, sharing je isto koje radimo ovde. Kad ljudi jedni druge čuju, to je takav trenutak, ono, kao dobro je. Prvo ima rešenja, drugo nisam sam, treći imam sa kim to da podelim. A da to nije, da nije stalno ono konstantno, znaš, u glavi, aha, znaš, neko to vrzino kolo, ono kao onaj, kako se zove, hamster koji se vrti u krugu, kad uđemo u te neke, da, oko nema dakle, kraja, nema da. Jedna od vežbi, recimo, koje radimo ovde je Three Minutes Game po Betty Martin. Ona je uradila Wheel of Consent, sad ne znam ko, ali da ne idemo sad, to je previše. U svakom slučaju imaš mogućnost da osobi ispred sebe kažeš kako bi želeo da te ta osoba dodiruje. Znaš, i onda kao, to je toliko jednostavno, kao želim ovakav dodir, ne želim grebanje, grebanje me nervira. Znaš, ali koliko puta smo mi uopšte onako kao kad sednemo iskreno, razmislimo sa sobom, makar i sa partnerom, koliko smo puta imali prilike da kažemo jasno i vrlo precizno želim da me dodirneš tu i tu na taj i taj način. I da probam, možda mi to čak i neće biti zadovoljstvo, možda mi je fiks ideja da će mi to prijati. A ne možeš da znaš da ne probaš. Ili da čekaš da se to desi, kao šta, ne znam, šalješ signale, možda neko čita misli, ali uglavnom ne čitamo misli. Uglavnom ne funkcioniše to tako, da. Uglavnom malo je to iz hollywoodskih filmova.
Znaš, da je sve to tako. Moramo da precizno iskomuniciramo šta zaista želimo. Evo, recimo, to je jedna od stvari na kojoj se radi i posle koje su ljudi, wow, kao ja sam prvi put rekla glasno i jasno šta želim. I to mi se dopalo ili mi se nije dopalo, to više nije bitno, ali ja sam izgovorio ili izgovorila to što želim. Znači, to je toliko fascinantno, to je tako jednostavno. Znaš, a toliko može da unapredi odnos. Mislim, ovde pričamo o dodiru, to se odnosi da, da, na jedan sve druge aspekt, stvari. Da, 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 jasno, jasno. Jedan aspekt. Da, da. Druga stvar, vrlo značajna, koju radimo je takozvani sex talk. To je RBDSM, isto neću da idem sad, ne bih išla u detalje. Ostavi ali nešto to je i za jedan radionicu kad ljudi precizan dođu. Isto, da, ali eto, Samo ovo čisto čisto ono da kao ih neka zainteresujemo, ilustracija, da. da. Da, Vrlo precizan set tema partih, to su početna slova, RBDSM, koje je vrlo poželjno uraditi pre započinjenja bilo kakve intimne veze. Ili za ljude koji su i duže vreme u vezi, da s vremena na vreme prođu te stavke i da vide gde smo sa željama, sa granicama, sa trenutnim odnosom, kakav želimo da nam bude odnos, da li želimo da nam bude odnos i dalje monogaman ili želimo da nešto istražujemo. Dakle, sve ono što se negde mota po sistemu da se verbalizuje, da se kaže i da se iskomunicira. Šta, kako želim da me tretiraš nakon ovog našeg susreta? Toliko ima nekih, mislim, tako nekih neizrečenih stvari koje ostavljaju posle divno provedenih trenutaka, tako neki gorak ukus sa kojim odlazimo dalje u život, a nema potrebe. A zašto? Samo zato što ih nismo rekli. Puno toga se podrazumeva, puno toga se podrazumeva u vezama. Uglavnom, vidiš, evo ja sad kad slušam sebe, dok pričam ovo, u stvari komunikacija, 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 dakle, kroz sve ove stvari koje sam do sad rekla, je komunikacija jasna, precizna, nedvosmislena. Dakle, ko sam ja, šta želim, gde su mi granice, i isto to ostavljam tebi da kažeš, pa da vidimo gde možemo da se nađemo, gde su nam dodirne tačke. Ili, u krajnjoj liniji, ako nema dodirnih tačaka, nemojmo gubiti vreme. Tako je, da. Mislim, da. Ili možemo da kažemo, ok, ajde da damo šansu, ali da smo svesni toga da se ne razvlačimo narednih 6 meseci i onda da zaključimo da nemamo dodirnih da, tačaka. Da. Jer smo prećutno čekali da se nešto desi. Tako je, ono, kad ulaziš u vodu, ne znaš da plivaš, pa ako uđeš duboko, udavit ćeš se. Ako znaš da nekako prepoznaš sebe, održavat ćeš se koliko toliko. Sad to održavanje, ta komunikacija i tako ja negde i doživljavam to da je svako odgovoran za svoj život i da nekako kad osjetiš da nešto šteka, nešto je loše, da preduzmeš nešto, da ne čekaš da partner nešto zauzima nekakve korake, već da ti prvenstveno imaš svoju odgovornost, da se zauzmeš za sebe i da iskoračiš na neki način kao zdrava odrasla osoba i da vidiš to što kažeš, da li možemo produbiti našu vezu da bude još lepša, još romantičnija, još zdravija ili jednostavno nešto neštima. Ono što je tu glavna stvar jeste ljudima staviti kao znak razmišljanje i prepoznavanje jeste da svaki dan se veze menjaju i da mi smo svaki dan drugačiji i da ono pre 20 godina kad smo se upoznali 30 su potpuno drugi prioriteti danas. I ono, baš sjajno što radite to. Menjamo se iz trenutka u trenutak.
Znaš, isto to je, hvala ti za to, taj uvod, znaš, to kad pričamo o granicama i to, naravno da te granice koje postavimo kao danas nisam raspoložena za to i to ili ne želim da me neko grebe, nije bitno sad, ali to ne znači da sam ja to rekla za ceo život, granice mogu da se menjaju iz trenutka u trenutak, bukvalno, e samo je važno to. da ih budemo svesni. Znaš, to ok, znam šta trenutno želim, šta ne želim, koja je moja granica u odnosu na osobu ispred mene. Kako je, To, kako ti znaš, gledaš? isto to, kaži. Kaži, Kako, kaži. kako gledaš na postavku granica, dakle ljudi koji prvo ulaze, dakle dolaze kod tebe i nemaju granice, postavljene zdrave granice? E, pa, pazi, to je u 90% slučajeva. Mislim, iskreno, da, ja pitao, to je jedno od obaveznih pitanja, ono, bukvalno s vrata, Da li si koje ti su imala, vaše evo, granice. počevši od nas samih, ono, kad si ušla i dodirnula taj deo polja, ono, pojma granice, kakav je tvoj dojam tu i iskustvo? Kako da ne, pa isto, mislim, uglavnom, ne da nisam imala pojma, nego mislim da čak i nisam razmišljala toliko na tu temu, iskreno. Znaš, šta sad to kao nešto? Prvo, ima jedan deo koji se sve nešto tu kao podrazumeva, to nam je neki default koji nam je ugrađen, bukvalno, razumeš, ono, u sistemu, celo telo. A drugi deo je, pa, možda. Znaš, ali kad sam krenula da učim sve ovo, možda je ne, dok ne postane da. Jedino je da, da. A možda nešto kao, pa sad ako, ovo ako ono, pa će možda preći u da. To nije dobra, nije dobra polazna osnova. Znaš, ako nešto nije full yes, ali to se stiče isto iskustvom. Mislim, ne možemo ni da znamo dok se ne prođemo kroz neke situacije, dok ne razmišljamo na tu temu. Naravno da ne možemo, ali kažem ti 90, bukvalno 99% ljudi skoro. Kaže, pa ja ne znam koje su mi granice. Reku, dobro, ajdemo onda ovako. Razumem da ne znate koje su, ali probajte da osetite, da oslušnete telo i da ako bilo šta u bilo kom trenutku nešto ne štima, žulja vas, sad bilo da se radi o tretmanima ili da se radi o radionicama, imate prava da izađete iste sekunde iz tog neprijatnog osjećaja, da kažete stop. E tu je negde, razumeš, tu je prelomni trenutak zato što mi trpimo. Mi volimo da, znaš, nećeš da kažeš nešto da ne bi uvredio osobu. Kao, nije bitno što vrediš sebe, nije bitno što vrištiš iznutra, razumeš, ono ko sve zvulja na sve strane. Nije važno samo da ne uvredim nekoga, da nas taj neko ne odbaci, da se to ne osjećamo voljenima, da se ne raskinu veze i sve to lepo gutamo. I tu je negde. Ne moramo mi da znamo da prisetujemo neke te naše granice, ali moramo da, mislim, moramo, bilo bi dobro da ih zaista osetimo kad se desi nešto da se gušim, da mi telo reaguje. Znaš, nije isto kad idemo iz glave, opet je to ono kao, aha, pa da li, pa možda ipak mogu da pritrpim, pa znaš, ono kao, ideš u trgovinu. Ako pritrpim, onda ću dobiti nešto. Ali ako probamo stvarno da slušamo telo, telo ne laže. Ne, to nam je jedini instrument koji jednostavno ne laže. Ti to kad je svest. Osetiš nelagodu, tu nema, znaš, ne, nema sad tu. Možeš da ubeđuješ svoje delove tela, mislim, ali, znaš, da, teško da. da. Super, taj deo ono, spajanja sa svim elementima koje imamo, ono, se bukvalno dobija element svesti i samo spoznaje. Ne možemo isključiti telo, ne možemo isključiti um. Dakle, sve ono što imamo i upravo se tu dešava ta spoznaja koja prirodnim izlaganjem takvim mestima, takvim principima, učenjima, u stvari naša inteligencija počinje da razumeva i da kapira određene forme koje samo nama odgovaraju, očigledno. Da, da, upravo to, ne treba isključiti umu, zapravo imamo 4 centra, imamo glavu, srce, imamo ono, želudac, ono, gut, stomak, imamo seksualni centar. Mislim, u najidealnijem slučaju je da su nam sva 4 centra
lajnka, u liniji. Izbalansirana u liniji, da. Izbalansirana, da. Ako, odnosno, ako sva četiri centra kažu da, to je onda stvarno da. To je da, to je da. To je to je stvarno da, da. Da. Ali to dana. Je ono kad osjetiš to da, razumeš, ono ko iz pete, jednostavno osjetiš da celo tvoje biće kaže da. Ali to je kad imamo sreće da to bude da. Većina slučajeva u životu je pa... Jedan od centara se malo buni. Da, okay. Ali treba i to znati, slušati se. Pa dobro, i ako se buni, da vidimo zašto se buni. Pa ajde, možda malo da popričamo na tu temu. Da, da, interesantno mi je, kažem, i pored svega ovoga što pričaš, ono što imam iskustva također sa ljudima kroz individualan rad i taj deo kad se dodirne ta potrošnja energije, odnosno kad se previše trpi, onda taj neki primarni deo nas samih, što bi trebalo da bude zadovoljstvo, što bi trebalo da bude jasna, zdrava granica, to neću, ne želim, boli me, ne boli me, ne znam, ne osjećam se dobro, ne prijam i tako dalje i tako dalje. Ne samo za intimne odnose, nego uopšte pričamo o životu kao takvom. Ovaj, jednostavno proporcija lošosti, gutanja, trpljenja, svega onoga što se nekako podrazumeva u životu dovode do takvih delova da se izgubimo i da odjednom, jer svi mi, rekao bih, evo sad ćeš ti me ispraviti ako grešim, u tom ranom nekom periodu kad smo deca bili, nismo bili u disbalansu. Bili smo prilično podešeni. Ono što smo naučeni to po putu, ne znam, da moramo završiti školu, da moramo ići ovamo, da moramo se zaposliti, i ono, 90% ljudi je nesrećno u tome. Kako imati taj protok energije ono kroz ceo život. I super je da evo pričamo sada o određenim radionicama, određenim alatima, ljudima koji rade poput tebe, mene i još pregršt ljudi koji ima danas ono, preko interneta svašta nešto rade. Po pitanju popravke tog stanja lufta koje smo mi u stvari integrisali u sebe misleći kad porastemo nešto, ali u stvari preciznost, posvećivanje sebi konstantno je u stvari jedini pravi element. Jel se slažeš sa tim? Pa, znaš to što si, da, apsolutno se slažem. Znaš to što si rekao za decu, to mi je isto jedan od uvoda za individualnu tantra masažu, da ajde malo da se vratimo na disanje. Znaš, kao sedite samo i dišite onako kako dišite. I sad kažete mi kako dišete i isto ono, velika većina ljudi diše tu, znaš. To naravno održava nas u životu, nije to sporno. Mislim, dišemo gornjim delom. Izvini, molim te, nešto mi kaže da nije unstable, jel me čuješ? Čujem te, sve super. Okay. Sve ok. A, dobro. Okay. Da, prijavlja da je internet nešto. Mm-hmm. Dakle, dišemo to tako plitko, kratko i to je upravo taj neki obrazac iz najranijeg detinjstva, jer kad gledaš bebe kako dišu, njima se stomačić onako diže i ispušta. Dakle, oni dišu stomako, dišu celim telom. Celim telom. I sad prva neka situacija koja je bila, da li škole ili ne znam, od društva, neka neprijatna situacija. Prvo što radimo, zaustaviš dah, malo stisneš se onako i čekaš da prođe, bukvalno. E, i to sad s vremenom pređe u neki konstantan obrazac telesni naš, koji, da, disbalans i koji zapravo smanjuje protok energije kroz telo za te naše odrasle dane. Kad, znaš, sve češće pribegavamo toj tehnici da se stisnemo, da zaustavimo. E, i sad bih se ja onda nadovezala da je meni to u stvari negde bio možda i primarni motiv što sam krenula u svoje neko i lično istraživanje. Znači, nešto sam videla da sve je ok kao bilo u životu, to kao porodice, deca, ne znam, karijere, sve to, a ja nešto iznutra mi je tako nešto
i nedostajalo i bilo nepotpuno i ko mora biti, znaš, on stalno mi nešto govorilo, ko mora biti da postoji nešto više, lepše, šire. Sve je ovo divno, ali kao ja se ne osjećam dobro. I intuitivno mi je još u to vreme bilo kao rad sa telom, rad sa telom, rad sa telom. I tako sam došla, u stvari krenula sa telesnom psihoterapijom. Znaš, to mi je govorilo negde, kao kakve god kognitivne uvide da imam, ok, da, ne znam, uplašila sam se kad sam bila mala, pa sam zaustavila disanje. To mi neće pomoći, mislim, pomoći će mi da sagledam negde šta se desilo, ali sam duboko verovala da mi je jedino ako uđem u neku, baš to, rad sa telom. Dakle, svi ti uvidi da budu praćeni i nekim metodama koje u sebi imaju. Dakle, da li su to bioenergetske vežbe koje se isto rade ovde sada sa Verom Merac, telesnom psihoterapeutkinjom u centru, da li je to kasnije ples, da li je to holotropic breathwork, da li, dakle, sve ono što sam ja dalje preduzimala u životu, u tom nekom radu na sebi, i apsolutno u svojoj suštini srži imalo rad sa telom. E, i odgovorno tvrdim da je to negde ono zaista jedan od jako dobrih puteva, neću kažem najbolji put, ali jako dobrih puteva za poboljšanje tog protoka energije kroz telo, za vraćanje te životnosti telu. Mm-hmm. To što si rekao, nešto što smo imali kad sa čim smo se rodili, nešto što smo imali kao deca, kroz sve te radove, raznorazne radove sa telom, imamo šanse da se vratimo na fabričku podešavanje. Super zvuči. Tako da baš, na... baš zvuči ono optimistično, u smislu da postoji izlaz iz problematike. Ono. To je uvek dobro čuti i biti u prostoru toga. Znaš, ali to je isto priča bez kraja. Nema da je sad to kao, sad ja radim, pa onda sam se popravio. Da, pa da, ne moram više da radim. Da. To ne radi. Ja sam se dugo isto pitala, znaš, kao ono, dobro, Marija, kao jedan, ne znam, jedna radionica, druga, treća, peta, jedan retreat, drugi, treći, peti, kao, znaš, ono, kao što sad ja sad idem po retreatima, kao, znaš, znaš, kao dokle. Dok nisam jednog dana sela i rekla, pa dobro, okej, prvo, to je priča, baš to što sam rekla, to je priča bez kraja, dakle, uvek ima prostora za rad, a drugo, to je moj život. Znaš, to je, baš kad sam razmišljala i o ovoj našoj emisiji, to sve, znaš, i onda kao neko ide na, pa mi je pala na pamet to da neko ide na all inclusive letovanje, ja idem na tantra festival i mislim, okej, svako ima svoj put i način i za odmor u krajnjoj liniji i za neki rad na sebi. Lični odabir, tako je. Lični odabir. Jeste, mislim da to što si rekla sada, da je to definitivno budućnost letovanja, bar po pitanju neke svesnosti. Ako želiš da dođeš kući odmoran, mislim da ovaj, svi ljudi koji nisu probali nikad tako nešto, ne mora to sad biti, nemam pojma, neki festival ili ne znam, nešto što je... Dakle, samo te obrise elemenata prirodnosti što ima u ponudi puno i sve više, ovaj, da ljudi jednostavno probaju da odu na takva dešavanja i da se napune energijom. Upravo s tim u vezi, ja sada idem na Magma festival u Hrvatskoj koji upravo ima tu priču i pozvan sam da predajem Kundalini jogu sa jasnim jasnim delovima organizacije, svega onoga što ćemo imati. I stvarno mislim da, sad kad si to spomenula, da je to budućnost, nekako nema smisla. Ok, uvek će biti ljudi koji će želeti all inclusive i ići, nemam ništa protiv toga, ali ovaj,
čoveč, ono kad imaš klince, kad previše obaveza i onda odeš umjesto da se odmoriš, dođeš kući, ono, treba mi odmor od odmora, otprilike. I to nekako ideja mi je da ljudi ne gube vreme na taj način, ono, ukoliko, ok, parovi, to je nešto drugo, ali čim imaš porodicu i ulaziš u te vode, nekako samim tim te deca triggeruju za nekakve stvari u životu, za roditeljstvo i da budeš bolji čovek, praktično, onda je neminovno da se nekakve stvari menjaju po pitanju i letovanja i odmora, jer mislim da je taj odmor u stvari ključan za problematiku kasnije, tokom čitave godine. Znaš, ono, ako ti dođeš ispucan od energije svega i nisi se odmorio i radiš 8 sati i dođeš kući i tih 20 dana ti je bilo nešto što, ako može 20 dana, ako nije 10 ili manje, uložiš sve da tu, to je taj začarani krug neke imaginacije, kao meni će biti bolje tamo, i onda, ono, odeš, polupaš se, dođeš kući i ništa nisi napravio. I onda konstantno živiš u tom nekom pritisku. Samo dok izgovaram ovo, meni se telo već, ono, već sam ovako, razumeš, a mogu misliti i sećam se sebe kad sam išao na takva mesta. Sad bome više ne, i ono, znatno se to menja. I pozivam ljude da razmisle o tome i da probaju, jer je zaista opuštajuće, da izabere svako kome šta odgovara. Tako da, otišli smo sad daleko od kambo ceremonije, jer si počela sa jednim delom, pa bi samo malo da te vratim, jer me to jako zanima, a uopšte generalno mi je to onako nešto što bi voleo da čujem više o tome. Pa evo, da se vratimo samo malo, da usmerimo. Važi. A poslije ćemo se vratiti na Magma Festival, pošto sam bila na prošle godine fenomenalno mesto. Hoćemo. Kambo ceremonije to vodi, ovdje gostuje u Spirit Level centru Marina Tarle, koja radi sa Kambom. I Kambo žabice je jedan otrov kambo žabe iz Amazona, je način da pobudimo naš imunni sistem. Dakle, kao neka prirodna vakcinacija. Mm-hmm. I sad žabica se, mislim, ako te interesuju detalji, kao interesuju me, znam da je u pitanju otrov i znam da se nanosi na bockanje ili da, kako već. Da, jeste, da, malo se tako ošteti koža na par mesta štapićem i onda se nanosi otrov direktno na taj deo oštećene kože. Pre toga se popije litar i po vode, otprilike, neposredno pre same ceremonije. Prethodnog dana se ne jede ništa nakon 18 sati, dakle ipak se malo se i naravno postavi se namera, što je najvažnije u svim tim mm-hmm. radovima, jel? I reakcija je vrlo burna, zapravo kod nekih osoba je vrlo burna, kod nekih i manje burna. Ja sam imala izuzetno burne reakcije, kao da sam bila botoksirana ono tri mm-hmm. dana. Da, jer da, je, da. Žlezde, pokrene ono kreće, se jako, da. Je lupanje srca, onda onako stegne se potpuno, kao da se organi iznutra stegnu. Žlezdani sistem, ono, kreće da, ono, da, sve, da. Dakle, apsolutni jedan alarm za ceo organizam, pokupe se otrovi i to se izbaci povraćanjem. I ceo taj proces traje možda pola sata, kod nekoga sat vremena. Posle toga se osjeti onako blaga slabost, mm-hmm. koja nakon izvesnog vremena prođe, a nakon te slabosti izuzetan onako priliv sveže, mm-hmm. onako jedne zdrave energije. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja mogu da kažem da i trebalo bi recimo raditi u seriji od tri, i u zavisnosti od prethodnog stanja organizma, prethodne neke zatrovanosti, mislim, načina života i sveg ostalog, ali otprilike tri serije u tri meseca, mm-hmm. jednomesečno.
I ja mogu da kažem stvarno da kucam u drvo, ja ne pamtim zaista, dobro, korona je bilo nešto vanzemaljsko, ali kad sam bila poslednji put nešto zakačila, neki grip, nazeb, šta god, od kad primam kambo, vakcinu. Da li sam ja, ono, ako sam shvatio dobro, dakle, prvo što sam istraživao, jako puno me zanima taj deo, istraživao sam ayahuasku i svašta nešto, znam da se radi pred ceremoniju ayahuaske, recimo za, u nekim delovima Amazona, da se radi za čišćenje organizma i da bi ušao u ceo taj proces potpuno čist, ali nekako mi sad zvuči ovo kad si ti rekla kao jedan početak i emocionalnog čišćenja i fizičkog, na kraju kad se očistiš kroz taj deo ceremonije, tu nije kraj, tu je u stvari početak. Početak za šta? Pa, pazi, sad si me potakao na još veoma važan segment u mom životu, to su bile ayahuasca ceremonije koje su me negde i dovele na put tantre i mnogo čega još drugog u životu. Ali ovo je, mislim, malo i kratka emisija da pokrijemo. Imamo mi dovoljno vremena, imamo teme, samo. Da, ja sam prvi put, recimo, kambo radila u Amazonu i to je, i oni su u odnosu na to kako se radi kod nas, kako je Marina nežna i kako se daju male doze, oni stave, mislim, baš onako naprave veliku rupu i stave priličnu količinu otrova, pa ko živ, ko mrtav, prilike. Ali to čisti telo i jeste priprema za sledeću noć i za ayahuasca ceremoniju. Ali može da se posmatra i potpuno van tog konteksta, dakle, samo u smislu čišćenja organizma i jednog finog onako centriranja, jer čim se mi očistimo od toksina, to je automatski se ceo sistem, telo se balansira, jasno. Misli su nam bistrije, sagledavamo svet bistrije, počinje nekako da nam se gade toksične i hrana i piće i bilo kakvi stimulans i nekako samo telo kad je čistije počinje da odbija da unos. Znaš, ne moraš ti više ni da razmišljaš na tu temu, ali prosto počinje da ti se gadi. Koliko, da sad su, mislim da je, benefiti su apsolutno vrlo razumem, više da. Da. Koliko je važno sad, u stvari prvo što pričamo ovako javno o tome, mislim da je važno objasniti te neke segmente vezano za podstica i da to nije nikakva moda ili doći uraditi ceremoniju da bi, ne znam, prošli iskustvo. Mislim, možete tako raditi, ali smatram da i taj deo ceremonije i bilo koji drugi deo posvećivanja sebi na taj način, jer to je direktno odnos sa sobom i budimo određene stanja u nama koje ne možemo baš da proživimo svaki dan. Rekla si, spomenula si nameru postavljanja, dakle kada se ulazi u proces i kada se otvara čitava ceremonija, mislim da je to važno apostrofirati, boldirati ovde u smislu razumevanja ljudi. Pričao sam i ovde na ovom kanalu dosta toga, smo pričali o ayahuasci, pričali smo o određenim biljkama koje mogu stimulisati naše telo. Ovde se radi o otrovu, dakle, iz žabe, odnosno iz Amazona. Sama količina otrova se stavlja, u stvari, ono naravno ne šteti, u smislu ne može se dogodi ništa neželjeno, ali, dakle, taj deo kad se napravi ranica ili kako već, dakle, direktna rana gde mora doći do krvi, u stvari, da uđe u krvni sistem, da bi imalo procesa, koja količina je tu važna u stvari? Da li tu može se pretera ili ne može se pretera? Pa, pazi ovako, zavisi od konstitucije i ovo što sam rekla već zavisi od neke prethodne zatrovanosti tela. Mislim, neko ko je bio na... Mislim,
neko ko je na dijeti dijetirao mesec dana, drugačije će reagovati od nego ko se najeo pečenja juče, mislim, bukvalno, znaš, tako da to i od veličine tela i od svega. I što je još interesantno, u stvari, neki ljudi postave tako jako mentalnu barijeru. Znaš, sa željom da dođu i da prođu kroz taj proces i znaju da im je potrebno, ali unutrašnja barijera je toliko jaka da kao meni nije ništa. I mučnina i sve, i jednostavno to neće da izađe. Ne mogu da kažem, ja ne znam sad da li radi ili ne radi, morali bi da se urade biohemijske Da, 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 analize, da, da, procesi, da. sve to. Ne znamo tačno šta se dešava. Ali jednostavno nema te fizičke reakcije, razumeš, povraćanje je jedno jako olakšanje, mislim, meni je u ceremonijama uvek bilo najlepše kad to je energetsko povraćanje, kad misliš da si povratio, razumeš, 2 litra tečnosti, a bude neki bljuc samo, znaš, ono, dakle, materializuješ, doživiš baš energetsko povraćanje, dakle, sve ono, sve što te nekako muči u životu, sve, ono, da ne, žuč, bukvalno, Da, kao, da. ide Koliko u napolje. stvari ljudi misli? Konkretno u kambu, pošto se popije ta količina vode koja se popije, bude i veća količina Da, toga da. što čovjek ispovraća, realno, Aha. zato što, mislim, izlazi ta voda. Da. Ali koja količina će se staviti, neko ne reaguje, mislim, prisustvovala sam da ljudi nisu reagovali na 7-8 tačaka. Razumeš, i ništa, i ništa, i ništa, i traži, i hoće, znaš, mislim, ti imaš pravo isto, ono, kao sa punom odgovornošću o sebi da tražiš. Naravno, ti neće niko dati sad da se prevrneš, razumeš, i to je. Da, postoji ono Ali, da, pravila. to su, da. Ali, a neko reaguje na jednu tačkicu. Meni se isto dešavalo, razumeš, na jednu tačku, ali ja mogla sam već da povežem moje neko unutrašnje stanje kad znam da mi je potrebno sad i odmah da izbacim to što nešto što mi stvara tu težinu. Znaš, i ovo je jednostavno pomoć tela, ukoliko već imaš, ne pomoć tela, nego pomoć sa strane, ukoliko ti već imaš nameru da to nešto izbaciš i potpuno si otvoren za medicinu. A ako Znaš, si ti možeš da svestan, budeš, možeš da da. budeš u glavi otvoren za medicinu, ali suštinski možda imaš i neke ograde i ipak malo nevericu i ne znam. I sad to ljudi mnogo, naravno svako ima pravo da istražuje internet i sve to, ali te priče toliko mogu da zavedu. Znaš, od prelepih iskustava do užasa, uglavnom se zakačimo za užase i onda ti očekuješ užas i naravno da ti se ceo sistem ti se blokira i ne da da ti se taj užas desi. A sa tim zatvaranjem ti zatvaraš i ovo dobro da ti se desi. Tako da je Apsolutno, to, da. znaš, koja količina, znaš, Da, to je toliko ajmo to onda individualno. o nekako staviti u neki rezime, sad oslušajući kako pričaš. Dakle, postoje različite blokade funkcionalnosti naše psihološkog dela, unutrašnjeg, psihe, koje mi ne možemo razumeti racionalno. I kada imamo takav alat da emocionalno pričam emocionalno, ispovraćaš fizički, da, i to je jako zdravo. Ja kad sam istraživao, prvo što sam ono, nije bilo nikad mi fino i ugodno slušati o tom terminu, izrazu, ali u stvari kad sam počeo da istražujem Povraćanja, misliš? povraćanje, Povraćanja. da, kad sam počeo da istražujem i kada sam, konkretno sam našao Man to Man, Yogi Bhajan knjigu je napisao, u kojoj je spominjao određene tehnike iz Indije koje sa istoka generalno koje se upražnjavaju korišćenjem oslobađanja emocionalnog prostora. I ono kad sam počeo da shvatam u stvari šta se tu dešava, da mi ne možemo shvatiti i ne možemo percipirati koliko god radili na sebi, imamo određene blokade i to što si govorila, sad želim povezati. Dakle, imamo alat, jedan od toga je kambo u stvari ceremonija, koji će ti dati mogućnost da izbaciš sve napolje od tečnosti, to što se pije fizički, isto tako i priprema za emocionalni deo i onda to što si govorila, osjećam se ono high fly u smislu nova energija, potpuno nov prostor. Mi je zaista onako fascinantno da postoji
I pazi, to vekovima postoji, to nije sad od juče, ono, nova moda, nego ti elementi, ta znanja su stara hiljadama godina, što objašnjava strukturu postojanja, dakle, kako su se ljudi kretali u oslobađanju određenih psiholoških momenata, nestabilnosti i tako dalje. Ali, s obzirom da znamo da živimo moderan život koji je pun stresa, pun različitih brzih odluka, to je ono velika količina blokada koje se proizvode u telu. I onda kada imaš, zato i mislim da je proporcionalno toliko i raste sad, to što si rekla na Googlu, imaš svega, ono, od takvih iskustava imaš, ne znam, turistički, idi ovamo, radi ovo, idi tamo. Mislim da tu treba napraviti nekakav svoj džir, ono što tebi ima smisla, ono koliko si se informisao u smislu unutrašnje intuicije, a onda, evo, postoje ljudi koji organizuju tako nešto, pa se javi direktno tebi da ti malo objasniš to i da na kraju krajeva dođu imaju priliku da probaju kod tebe u centru. Tako da je to, mislim, zaista sjajna stvar i onako ljudi, probajte da oslobodite svoj emocionalni prostor koliko god može i kako god, ako vam ima smisla, dakle to nije ništa, ništa pod mora. Ok, idemo dalje. Šta je sljedeće? Sljedeće što bih ja voljela, o čemu bih voljela da pričam je ples. Zapravo, evo sad se upravo vratila iz Portugala gdje sam bila na Tantra festivalu i na Ecstatic Dance festivalu. Eto. Okay. E, i sad, to spada u te all inclusive dešavanje na koje ljudi mogu da idu. Da, to si me podstakao prethodnom tvojom pričom što se tiče dece. Toliko je bilo na Ecstatic Dance festivalu, su imali poseban deo za klince, stavimo one velike slušalice, organizuju radionice, tako da je tu bilo i mladih roditelja i potpuno se, a oni presrećeni, znaš kakvi su, ono dečica, znaš, milina. Upravo to, kao jedan novi vid letovanja ili već, ne znam, provođenja vremena zajedno sa decom, a da i roditelji ostvare neke svoje želje za, ne znam, provodom, da tako kažem, i da deca budu zadovoljni. To je toliko sad ekspanzija, to što si rekao isto, ponuda festivala i tih sober dešavanja. Dakle, meni je suštinska tu negde stvar da nema alkohola, nema nikakvih stimulansa. I ok, i vegetarijanska je hrana, ali dobro, ajde da kažemo da to nije... ne mora da bude neki isključivi moment, ali da. Jeste. Da. Ali najbitnije mi je to da nema nikakvi, dakle, piju se sokići, piju se čajevi, pije se voda. Pa ti izvoli na letovanje. Da, a obično kad odemo na letovanje, mislim, veći deo vremena jedemo i pijemo. Da, apsolutno je veći nego ono, sve vreme. To što se vratiš kući, vratiš se umoran, da, od preterane konzumacije. Mislim, znam, prošao sam toliko, to si i sa malom decom, onda kao daj nešto. Da. Pošto već, ne znam, nemaš neki provod i to, onda kao stvarno jedeš i piješ. Koliko je to? Šta ćeš pa da radiš, da, ono, to je stvarno suludo, skroz. Pa iskreno, da. Tako da mi je ceo taj pokret i ta ponuda koja postoji trenutno meni po meri, apsolutno mi je fenomenalno, gde počinje dan, evo, Static Dance Festival, gde počinje dan u 7 ujutru, mislim i jedan i drugi, u 7 ujutru, završava se u 12 i lepo ideš u krevet, ujutru si opet na jogi u 7 ujutru, ceo dan imaš nekog programa koji nije, ima tih radionica, koji nije, mislim, nije obavezan, ali uglavnom se ljudi trude kad su već tu da isprate što je više moguće od ponuđenog programa. Ali zamisli Ecstatic Dance Festival gdje ti imaš po dva Ecstatic Dance, jedan ujutro i jedan uveče i umeđu vremenu još jedna, recimo radionica pet ritmova. Kad ti zdravo plešeš 5-6 dana na nekom
potpuno izolovano mesto u sred šume, gde Wow. em je priroda, em je one kiseonike. Da se tako lepo zdravo hraniš, fino spavaš i sve, pa to je milina. Znači, ja sam toliko entuzijastična oko toga. A drugo, ples je meni zaista najviše dobrobiti u životu doneo. Znači, opet je nekako sam na putu. Zapravo, evo, sam ukratko, isto u jednom trenutku u životu mi je bilo to kao, svi su me, nešto moji vršnjaci, sad već su to imali nešto malo decu, i to kao postali smoreni. Kad se dođe do nekog izlaska i dogovora oko izlazaka, koliko puta pamti, ja sve organizujem i to i čuvanje i sve, i u 10 sati me neko zove, e, kao ja ne mogu, ja sam umoran, ja sam ovo, ja sam ono, i ja onda ostanem kod kući, kao okej. Okay. Pri čemu sam sa svojim partnerom imala apsolutno otvoren dogovor da ako se meni ide, ja mogu da idem, ne moramo da idemo zajedno, ne je to prekomplikovano da se organizuje i zbog deci, i zbog svega. I ja sam bila više u tom fazonu. I to mi, mislim, bila jedna sad od najboljih odluka u životu, gde mi jednog trenutka, sećam se tog trenutka, toliko mi je pukao film, da sam rekla, ja od sad idem sama. E, baš me brige i za drugarice, i za smorene ortake, i za sve wow. ostalo. Ja želim da plešam. E, i u tom trenutku je to bilo, iskreno, sam ja kombinovala tekilu i energy drink. Dakle, pazi koliko nam je mozak, ono, ko, meni u glavi bilo da samo da ja dobijem taj neki inicijalni boost, da odem do tog mesta, tad je bila svemirska kafana, ono najluđe, sa tehnom sam krenula, ono najgori tehnom, ali to tad imala sam taj poriv, razumeš, da plešem, da džuskam. Da, da, da. I uletim u svemirsku kafanu i ko nađe se na plesnom podijumu i onda ne treba mi više ni piće, ni ništa mi ne treba, ali samo to kao kako ja da uđem sama u klub. I onda kao posle jednog, drugog, trećeg, petog puta rekao, koga briga kako sam ja, da li sam ja ušla sama u klub, da li ja znam sve ove ljude okolo, s kim su oni došli, da li su oni došli sami. Koja su to opterećenja, bespotrebna. Koja je to da, i onda tako ti prođe ceo život u tome da hoćeš, nećeš, nećeš i lakše ti je, pa dobro, neću. A nema veze. Možda sutra, pa možda će drugarica ipak teti sledeći vikend i tako. I to se nikad ne desi. Ja sad iz ove perspektive da se to nije desilo, mili Bože, koliko bi bilo uskraćeno u životu za takve, mislim, to su apsolutno ono uzvišeni trenuci koje smo imali i srela sam onda ljude koji su iz iste priče, isto su imali hrabrosti, to su sad moji najbolji prijatelji. Sreli smo se na plesnom podijumu i deli nas taj vrlo važna strast. Dakle, nije bilo ono da sednemo da pričamo ko si, šta si, koji ti je background, čime se baviš, bla, bla, nego je povezivanje bilo na telesnom nivou. Dakle, strast prema plesu i ples, i to telesno izražavanje, ta neverbalna komunikacija nas je povezala i sad smo stvarno, ono, apsolutno, mislim, to su mi najbolji prijatelji, jedno muško, jedno žensko. E, i dobro, to je bio je neki period, ali onda je počelo u nekom trenutku da mi smeta to izlaženje u ponoć. Dakle, ja moram da čekam i sad, ili da čekam da prespavam, pa onda da idem na neki after, tamo gde su ljudi već svi porazbijani, polupani, nadrogirani i sve. I to, mislim, ne, ništa ne kritikujem, neka radi ko šta hoće, ali jednostavno meni to više energetski nikako nije prijelo. Ili da čekam naš ponoć, jedan sat, onda sam realno umorna. A zaista nisam želela da, nije mi bilo potrebno, ako je muzika dobra, ako je žurka dobra, ne trebaju mi nikakvi stimulans. Kao zašto ja da trujem i da, umeđu vremena sam krenula i sve jako aspom i sve mi je to postojalo sve odvratnije i odvratnije da stabim, unesem u svoje telo, da takve neke stvari. E, i onda mi se nekako u život mi je ušao ecstatic dance kao modalitet koji je upravo zadovoljavao sve to što je meni bilo potrebno. I pretpostavljam, mislim, on sad datira i nekih 70. godine iz Amerike došao, ali u stvari ima i mnogo neko poreklo još iz Indije, mnogo ranije. Nema veze. U svakom slučaju mislim da se intenzivira ono trenutka kad je postala kritična masa ljudi kao ja. Volimo da plešemo, ali nećemo da idemo više po klubovima.
i da se trujemo i da udišemo dim i tako dalje. I onda je nastao ecstatic dance, no shoes, no booze, no chit-chat. Dakle, plešemo bosonogi, nema nikakvog alkohola i nema ćaskanja na plesnu podijelu. Dakle, to mi je isto bilo ono kao, ako izađem, izađem sa svrhom da plešem. Dakle, ne, nisam imala potrebu, ok, nekome kažeš čao, čao u prolazu, ali nemam potrebe da ćaskam sa nekim. Ili da se nadvikujem ono na muzikom, pa onda dođemo na ujutru da, izgrebanog grla. Da. Znaš, onda niti sam pričala, ako ćemo da pričamo, onda ćemo pričamo. Ako to je vreme plešem, za sebe, plešem. U stvari, na podijumu vreme. Za sebe, da. Yes. Recimo, sad mi ono, prolazi misao, samo da te pitam, u toj situaciji zamišljam plesni podijum, zamišljam bosonoge ljude ono u potpunoj ekstazi plesa, i da li se tu vidi onaj ko, dakle, vi neka stara ekipa tu, da li se vidi onaj ko dolazi prvi put u takvu ekipu, ono, u smislu da mu je sve čudno, da mu je sve ono sigurno da, jel da? Pa da, vidi se, znaš, imaš određeni setting kod ecstatic dance dešavanja, počinje sve, mislim, ima neki ceremonalni oblik, tako da smo svi stanemo prvo u krug i uglavnom voditelj cele te ceremonije pita da li ima neko ko je prvi put, tako da ljudi dignu ruke, tako da mi znamo ko je prvi put, ali vidiš i ono, znaš, da bi dostigao stupanje pleši kao da te niko ne gleda, prođe određeno vreme, znaš, dođu ljudi sa željom, ali ono, znaš, kao prvo što je uglavnom bilo potrebno da, ne znam, posle 2-3 pića ti se razvežu noge, znaš, pa ti sad plešeš slobodnije. Ako si potpuno trezan, za ljude je to potpuno novo stanje, novo okruženje. Mm-hmm. A pogotovo kad se nađeš među onim iskrenim džuskačima, koje apsolutno boli uvo kako to izgleda sa strane. Razumeš? E, i onda sad tu imaš te unutrašnje glasove. Aha, kako to izgleda, vidi njega, a ja, jao, kako to, a ovaj zna super da pleše, a možda povijek ples nije dobar. I to onda, znaš, može da prođe celo večer u tom unutrašnjem monologu. To prolazila sam te razne Zato i pitam, faze. Zato što očigledno mi je ono vreme da posetim takvo mesto, jer da, su mi se upravo javili ti glasovi. Da. Onda imaš te anđelčiće, space holdere, koji su u stvari zaduženi, koji su deo ekipe i koji malo snime. Mislim da bila sam isto i space holder. I ti sad snimiš kad je neko tako sa strane i vidiš ga, znaš, oseti se ta nelagoda. I onako, diskretno, fino, uvučeš u ples. Znaš, ništa napadu, radiš atmosferu, ništa. Da. I ima mnogo jedna lepa stvar. To je isto učenje granica na jedan suptilan način, da ti plešeš sam. Ako ti se pleše sam, možda zatvoriš oči, ali ako osetiš i potrebu da sa nekim zaplešeš, ako vidiš nekoga u prostoru koji je negde u istom nekom vibe, u istom ritmu, znaš, te tako na jedan diskretan način, mislim, uglavnom se uspostavi kontakt očima, i sad ako ta osoba je zainteresovana da to podeli, ona će da podeli i ulazi tu interakciju, da li sad dvoje, troje, petoro ljudi, nije bitno. E, ali ako taj neko nije zainteresovan, samo jedno namaste i odeš dalje. Znaš, sam, mislim, ne moraš ni da odeš, nastaviš da plešeš sam. Da, ono. I niko se ni na koga tu nešto ne ljuti i nema, što je meni isto jako privlačno od static dance-u, nema neke priče, nema agende. Dakle, mi možemo da budemo u jednom trenutku najintimniji, da podelimo svu ljubav ovog sveta, eros, sve u tom jednom plesu. Kad se ples završi, namaste i svako ode na svoju stranu. Mm-hmm. Dakle, nema agende, neće niko nikog tu da ženi posle tog plesa. Znaš, nema da sad, aha, ako ja nekom priđem, a taj neko će da pomisli, pa će ovo, pa će ono, pa mi sad treba dalje tu nešto da ćaskamo. Ne. Mm-hmm. Ples je sam za sebe i ta razmuna je sama za sebe. I trenutak, i to je to, biti u trenutku. A ne odmah projektovati šta dalje, pa. Super zvuči, da. Da, jasno, mislim, to je nešto što se svima pojavljuje i normalno je.
Reći? I bit će na Magma festivalu, će biti ekstativne, tako da ti je to prilika da... Da, apsolutno, da meni je, kažem, ono sad, prilika za sve neke stvari koje su mi onako bile mimo životnog puta, ovaj, da se eto otvaraju, tako da znam da će biti na Magma festivalu i baš se onako radujem tom susretu sa tom ekipom generalno i sa tim načinom života. Zaista se doživljavam na taj način i evo, rekla si da hoćeš da se vratiš kroz par reči na Magma festival, pa evo, čisto da dam priliku, kako je tvoje iskustvo bilo u prošle godini? Rekla si, prošle godine si bila. Prošle godine sam bila, da, i bila sam i u timu pomagača i u timu koji je radio dekoraciju festivalsku, tako da mi je to isto bilo jako zanimljivo, ali i uopšte je biti deo tima, ali to ako budemo imali vremena još bi dotakla Love Angel. Znaš, to su ti anđelčići koji su nevidljivi i to kad si deo tima, imaš glavne te organizatore i imaš ljude koji su tu. Kao svuda su i ne vidiš ih, ali su u velikoj meri zaslužni da sve to super funkcioniš. Mm-hmm. Mislim, radila sam na Magmi u kuhinji, što je isto ono ko fenomenalan tim, vidjet ćeš. Ali to je toliko jedno zdravo mesto, na fenomenalno, pored reke Mrežnice, pored Karlovca, usred guste šume. Mislim, to mi je ono i prvi utisak bio da sam ponela, ne znam, i vreću, i duks, i kapuljaču, i kapu, i sve, i da je bilo jako, da je bilo prohladno ujutru, kad je u Beogradu isto bilo oko 50 stepeni. Prvo to je jedna apsolutno zdrava sredina, a drugo, radionice su izuzetno korisne radionice za lični razvoj. I taj uopšte dnevni ritam gde se počinje ujutru od sa jogom u 7, kroz niz radionice se prolazi celog dana, različitih radionica, da, od tao seksualnosti do, ja ne znam sad u stvari šta će biti ove godine. Da, ova godina je malo drugačija, nekako i prirodno je da se razlikuje, da. Ali ovaj... Ima plesa, ima, da, ima interaktivnih radionica, i, tako da mislim da svako može, ono, bukvalno, toliko je bio širok opseg isto godišta, tako da je bilo od dečice do ono starijih ljudi i svako je našao za sebe. Da, a da, pri tome, to je kažem, stvarno. Mesto je apsolutno savršeno. Super, I hvala Antonu što je pokrenuo celu tu priču, da, baš da, prvi, on kako je kažu, prvi fenomenalan. balkanski šamanski festival. Da. Baš to mi je pogotovo onako što imamo neku našu priču gde nema stranih predavača, opet mi je sve okej, uz dužno poštovanje, ali ta vibra kad se pojavi, kada napraviš takvu nekakvu organizaciju, posve je drugačija, tako da dosta sam, kažem, u komunikaciji sa Antonom i sa ono organizacijom i super mi sve to zvuči, mogu da doživim, a još plus, evo, bliži nam se festival, tako da ljudi odma sad, da. Evo, ispod ovog linka, ispod ove epizode biće okačen link, pa se informišite ukoliko ja, ne stignete. Da, apsolutno, puno ti hvala. Ovaj, ukoliko ne stignete ovu godinu, pošto zaista ima još kratko vremena, a ovaj, siguran sam da će ova priča da je ovo tek početak i da zaista kvalitet ovakve organizacije zaslužuje ovaj, da to bude u onako razmerama višegodišnjim, dugogodišnjim. Draga moja Marija, da li bi podelila još neki deo, to što si rekla vezano za dubine svog rada, vezano za nešto što te je inspirisalo, slobodno? Znači kako, cijel taj moj životni put je u stvari doveo do toga gde sam sada. Znaš, tako da ništa od ovoga što se trenutno dešava nije bilo planirano, ako nije bio biznis plan. Pa da se ja rekla, sad ja ću da idem na tu i tu i tu edukaciju, pa ću onda jednog dana da otvorim centar, pa ću onda da radim to i to. Dakle, to se jednostavno toliko spontano desilo u nekom trenutku u životu, naročito posle drugog nivoa Somananda Tantra škole, koje sam završila u Estoniji, a isto sam krenula ono iz potrebe nekog ličnog razvoja.
samo sam zastao u jednom trenutku i rekla sebi kao pa možda je ipak sad vreme da ja ovo podelim dalje, da podelim i to što radim i postom i profesionalno da se time bavim i da krene malo više na tu stranu. Tako da, gde će to sad dalje odvesti, evo to sad mogu da pomenem isto da ću biti sad u Holandiji opet Love Angel na Holandskom Tantra festivalu, to je Awakeness Love organizacija koja ima svoju festivala svuda i festivala i edukacija svuda po svetu. Onda se otvorio isto jedno novo prijateljstvo, jedan novi kontakt sa organizatorom Tantra festivala u Bugarskoj, gde ćemo Tina i ja, Kristina, sa kojim radim Let's Talk About Sex, biti gostujući predavači sa tri radionice, što mi je isto potpuno fenomenalno ono, da se otvara i da se otvara baš to na Balkanu. Znaš, jer kao Holandija je pretrpana, ne znam, Portugalija je pretrpana, toga svega ima već, ne znam, gore skandinavske zemlje, toga ima na svakom koraku. Ovde kod nas mi smo ono kao još uvijek baby steps, onako, znaš, pravimo neke prve početne korake i mnogo je važno da se umrežavamo. Znaš, apsolutno. Da mi, ti koji apsolutno radimo, da pričamo, da evo, pokažemo, tako je. Da se organizujemo, da. Da ponudimo Tako ljudima. Tako da, eto da, onda nastup isto će u septembru biti Ada Divine Awakening u Crnoj Gori, što je isto prelep jedan festival. Zatim bi trebalo dogovor je da dođe Julie Carbono, da organizujemo French Kiss workshop ovde u Spirit Level Centru, što u čemu se isto jako radujem. Znaš, kao ono, ajdemo da učimo umetnost ljubljenja. Znači, to se ko podrazumeva, ali kako to izgleda? Kako izgleda radionica? French Kiss, pa sad nije to, mislim, primamljivi ovako naziv, ali počet će se sa vežbama disanja, pa onda sa zajedničkim meditacijama, pa sa razmenom energije, razumeš, nije to samo. I da bismo došli do tog spajanja kroz poljubac. U stvari je taj poljubac više razmena daha, to je onda tantrički način i vođenje ljubavi gde se ne ide kao oslobađanje, naravno oslobađanje energije kroz orgazam, kroz taj pik orgazam, nego se ulazi u dolinu razmene energije i razmene daha. Tako da to su sve veštine koje se uče. Mislim, niko nas nije naučio. Da, vreme da se posvetimo i umetnosti ljubljenja, umetnosti vođenja ljubavi i umetnosti života generalno. Plesa, telesnoj slobodi. Znaš, da, to sam u jednom trenutku zaostavila da kažem, recimo, ples je meni mnogo pomogao u komunikaciji. Recimo, ja da sebe zamislim da sad tu sedim s tobom i pričam pre, ne znam, 10-15 godina, mislim da bi pala u nesvest. Bukvalno, razumeš, ono kao, ta neverbalna komunikacija mi je pomogla u verbalnom, mnogo lakše stupam u kontakte sa ljudima, mnogo mi je sve nekako opuštenije, mnogo sam više u flow. Znaš, tako da to su sve neke divne niti koje malo odavde, malo odavde, malo odavde čine život jednostavno lepše. Nije ni sad neka, ne znam kako, filozofija, jeste filozofija života, ne znam. Ali, da, mislim, kako doživljavaš, tako i jeste. Kako god, da. Mogu da te ali razumem. Ali neke fine, da, juicy, onako, stvarčice koje ti jednostavno svakodnevni život čine lepše. Super, super. Želeo bih da se dotaknemo tantra masaža koje radiš, spomenula si. Da. To me onako baš zanima vezano za centar. Kakve su masaže i ono kako ljudi mogu uživati u takvim masažama, jer tu najčešće ono što čujem kao predrasudu upravo sam pojam tantre, bila mi je Una Senić i pričali smo o tantri i onako zaista želim da se posvetim tim nekim temama koje su izopačene u našem narodu i na taj način nekako doprinesem kroz neki svoj filter da ljudi čuju, da ono imaju priliku da dožive. Ti spominješ, dakle, ono što radiš,
tantra masaže, kako izgleda? Pomenula sam Sumananda Tantra školu. Šta je mene uopšte dovelo do tantre, to je taj neki čuveni snimak Sumanandi, ne znam da si imao prilike da vidiš kad on telo je na stolu za masažu i on se tu nešto rukom, znaš, radi iznad tela i to telo skače i tako. Čuveni snimak, znaš, onako, da. Izvija se, da, visi u vazduhu i meni je to bilo, ja želim ovo da naučim. Znaš, mislim, možete generalno tako malo uskačem u stvari, to sam još na početku ovog našeg razgovora rekla, znaš, tako nešto što me privuče, ako mogu sebi da priuštim, ja ulazim u to. I onda sam ušla u celu tu priču sa tantom koja je, slušala sam baš nedavno još iznova tvoj podcast sa Unom Senić. I to što ona kaže, to je toliko jedan mali deo koji se bavi seksualnošću, to je kao, ne, procenili su da je to nekih 7% od cele čitavog filozofije učenja, da. Tantre, da, to je toliko, a izvučeno iz konteksta se samo odnosi, na kraju se svelo na tantra i to masažu, čak ne ni tantra tretman kao jedan celokupan tretman tela, nego kao tantra masažu, a tek je to, mislim, to totalno, to što se nudi na... Ali dobro, mislim, ne moramo ni da ulazimo u to, neka nudi tu smo to da što objasnimo nam bude, samo da ovaj naziva deo, pravim da. imenom to što Da, nudi. E da. to, da, da, da. Da, to je, mislim, jer to je ono kao potpuno nipodaštavanje i unižavanje tantre, koje je jedan zaista, jedan, široka filozofija. I onda u Sumananda tantra školi sam imala zaista prilike, Sumananda je izuzetan jedan učitelj, mislim, osim tog praktičnog dela, da čujemo dosta i o filozofiji tantre, misliš, sve me to i o tom energetskom radu i šta, mislim, u tom nekom aspektu je tantra tretman, odnosno tantra masaža uči telo kako da masterovanje, kako da, da provodi, da sprovodi energiju kroz telo. Mislim, uz pomoć terapeuta, a negdje je cilj da ti sam posle naučiš, da samo telo nauči kako da upravlja energijom i to, odnosno kako da šalje energiju ka višim energetskim centrima. Tu životnu, seksualnu energiju koja se razvije putem dodira, putem masaža. I onda je nakon 2 godine, to je u početku bilo ok, mislim, super, prošla sam taj nivo, ali nakon 2 godine je onda se otvorilo jedino žensko mesto. Dobio mail kao žensko mesto, uslov je da je završen prvi nivo i ne znam, nekih 50% sniženja. Da, mislim, uzgred, sve te edukacije su prilično skupe, tako da kad se dobije tako neki poziv, onda je bilo onako, bukvalno samo što nije pisalo moje ime. Zna. Da, da, baš to. Snašla sam se da i te za pogodi, novci, da. I za slobodne dane, i za sve, ono, bukvalno za 10 dana, i našla se ponovo u Estoniji na tom višem nivou, koji se upravo mnogo više bavio tim energetskim delom. Dakle, kad se razvije energija, kako se ta, šta se dalje radi sa energijom i... znaš, tako da je, nakon toga je onda bilo izvesno da mi je vreme da ponudim tretmane, ne samo prijateljima, partneru i to, nego jednostavno kao klijentima. Znaš, to je krenulo tako nekako lagano, jednom u mesec dana, jednom u 2 meseca, i meni je trebalo isto da vremena da sa različitim ljudima, sa različitim telima, ja isto steknem neku sigurnost i praksu, naravno, znaš, da bi mogla zaista da stanem iza toga. Tako da sam s vremenom razvila neki svoj sistem koji otprilike jedan tantra tretman izgleda tako što je na početku je jedna mala ceremonija skidanja odeće, skidanja slojeva, skidanja svega što nam više ne treba u životu. Zatim normalni razgovor, postavljanje namere i komuniciranje oko želja, granica.
zatim zajednička meditacija i onda je sama masaža. U osnovi je i na kraju je opet zatvaranje celog procesa, mali razgovor na kraju, tako da čovjek dobije jedan paket aranžman. E sad, kako će biti tok samog tretmana, zavisi od osobe, zavisi od trenutnog nekog energetskog balansa ili disbalansa, zavisi od toga da li je neko došao samo da unapredi da unapredi znanje možda na tom polju ili je došao samo radi sat vremena nekog opuštanja, relaksacije ili je došao možda iz nekog zdravstvenog problema. Isto što ljudi nekad iskomuniciraju, nekad ja zaključim da je osoba ipak došla, ali jednostavno neke stida, sramote. Da. Nije to izrečeno, da. Tako da u suštini je ajurvedska masaža, osnovni pokreti su iz ajurvedske, severno-indijske masaže. To što kaže Somananda, tantra masaža kao takva uopšte ne postoji. To je u stvari kao prosto neki izum današnjeg čoveka. Tako da je to u osnovi je ajurvedska masaža, a onda sve ovo ostalo i taj deo sa energijama i to je nekako napravljen malo. I oni su sami u školi napravili taj paket. I to, kažem, ima nekih osnovnih delova, ali kojim će to tokom dalje ići, na koji deo tela će se više, kom delu tela će se više pokloniti pažnju, to je apsolutno individualno. Dolaze muškarci, dolaze žene, dolaze, eto kažem, ljudi koji žele samo da se unaprede. I to je, ja imam recimo, znaš, imam uvodno pismo, imam uvodni upitnik, tako da mogu da kažem da od 100% ljudi koji uopšte stupaju u kontakt, da, i samo preko kontakt forma, dakle nema Instagram, nema broj telefona, jer to je onda zivkanje, to uznemiravanje i zvanje iz raznoraznih zvanja u srednoći i tako. Znači, onda od 100% ljudi koji se jave, možda se da prođu kroz upitnik i da zaista žele baš to što ja nudim, možda neki 30%. Tih 30% će se 10% pojaviti na vratima. Znaš, tako da oni ljudi koji zaista na kraju dođu u spirit centar su ljudi koji traže tantra. Zaista, da. Znaš, a pored toga će dobiti isto i kroz tu meditaciju. Ja uvek pitam, je li vam je okej da vam kažem nešto što sam primetila? I mislim, da, kažu ljudi da, okej. Mislim, stavljam i tu na neki način ogradu, znaš, da to ne ide u neki psihoterapeutski sad, nekim tokovima, mislim, kontekst, ja i nemam. Da, kontekst, da nemam background iz psihoterapije i neka druga znanja. Tako da puštam isto i taj neki šamanski deo, da me intuicija vodi, prosto, kako da kažem, kao da kanališem šta ja treba da kažem tim ljudima. Znaš, to je, odakle sad i taj izraz šamanski deo, to mi je malo postalo jasno sa iste International School of Temple Arts, sa kojom sam isto pohađala. Šta su šamani? Šamani se bave, ne znam, da li su kuranderosi ako koriste ayahuasku, da li koriste peyote, da li koriste neku substancu. Šta su seksualni šamani? Seksualni šamani koriste seksualu, koriste životnu energiju za izlečenje. Znaš, i odatle taj uopšte izraz sexual shaman. I sad, da li je to izlečenje kroz dodir, putem dodira, da li je izlečenje kroz te neke prosto informacije koje pružam ljudima, mogu da budu vrlo praktične informacije. Da li je za kambo, da li znate, možda bi mu ovo moglo da vam pomogne, možda ono, možda da odete na festival ili tako. Znaš, jednostavno dobiju razne neke informacije koje apsolutno zavise ono, od osobe koje se nađe ispred mene. Direkt download, ono. Direktan download, bukvalno.
Super da mi je. Radi mi sa parovima, to mi je naročito, to mi je divan rad, jer radimo mirroring, on je jedno od partnera je model, a nas dvoje, drugi partner i ja, radimo istovremeno na telu. Tako da je to prilika, prvo dobije neki mali teoretski uvod, a drugo, to je prilika, mislim, prilika je da se nauči. Znaš, kažu ljudi onako, ja super, ja volim da masiram, kao da pružam masažu, ali nemam pojma kako. Znaš, da ih ja učim o toj svesnosti i prisutnosti u dodiru. Da nije isto kad ti nešto tu sad kao masiraš, ajde na kraju dana ćeš malo da mi izmasiraš ramena. I ti sad masiraš, a glava ti je negde tamo. Razmišljaš o nekoj drugoj stvari, trećoj. Ne, nego da si potpuno, ako si pružalac tog dodira, da si u dodiru, da budeš sam dodir. I onda ti vrhovi prstiju imaju moć i snagu lasera. Onda je sva energija usmerena na vrhove prstiju ili već bilo kojim delom tela da radim. Mogu da te potpuno doživim sa tim svim što si rekla, upravo iz škole Satnamra Sajana, iz duboke isceljujuće tradicije Kundalini Joge, dodir sam taj deo meditativnog stanja. Dodir leči. Kroz dodir. Da, da. Pa ono, kad te boli nešto, staviš ruku sam sebi. Na kraju, prvo što radiš, da. To je prirodni, ono, impuls koji mi imamo, koji se isto tako nekako podrazumeva, u stvari kad te zaboli nešto, sam stavim ruku ili, ne znam, povreda ili bilo šta. To su te inicijacije koje su vrlo zdrave, i da pričamo o njima i uopšte da se posvetiš određenoj filozofiji ili određenom učenju, da kad se uđe u dublje, u ono, čitavu nauku, onako, čoveče, koliko tu ima svih spektra boja, emocija, uticaja, svega, a ovaj sa neke strane neinformisanosti deluje potpuno kao, dobro, to što ti kažeš, daj mi malo izmasiraj, ajde, a ono, odsutnost totalna i nema nikakvog smisla posle, tako da baš mi ovo zvuči ono totalno zanimljivo. I vezano za taj terapijski deo, i sad moram spojiti ono što me zanima i što ne mogu da dočekam da te pitam, vezano za taj deo energetskog dodira, odnosno rada sa energijom, da li je telo uvek ulazi u određenu reakciju, da tako kažem, fizičku, ili postoji potpuno ono smiraj, ili koji su uslovi da telo ulazi u nekakve, pričali smo o onom snimku, pa evo, čisto da objasniš taj deo. Pa, znaš kako, za mene je slavlje kad se to desi, iskreno. Znaš, nije to uopšte toliko, no, da svako telo može. Prvo, mislim da je suštinsko neverovanje da to uopšte postoji. Znaš, za koliko ljudi sam pričala, za koje sam mislila da su i kao, mislim, tako otvoreni za mnoge, znaš, neke stvari, ma kao fej. Ma to je kao gluma. Jer ako li zašto bi neko, mislim, znaš, ljudi, videla sam, doživjela sam na sebi, kako mi dalje mi pričaš da je to fake. Dakle, to je tolika mentalna blokada da to nešto ne postoji, da ti možeš da, ne znam, da ubiš na trepavica, to se neće desiti. Znaš, koja je fora? Ne radim ja sa svojom energijom, ja podstičem energiju tela sa kojom radim. Ako je ona sad ovde blokirana, ovde blokirana, ovde blokirana, tu nema, znaš, mora mnogo tu da se čisti na razne načine da bi taj kanal proradio. A drugo, kažem ti, ta mentalna blokada je mnogo jaka. Znaš, šta, kao ti sad tu kao nešto radiš sa eteričnim telom, kao šta je to eterično telo? Tako da to uopšte ne postoji u univerzumu, mnogih ljudi uopšte ne postoji kao mogućnost da će njihovo telo da reaguje, i samim tim je tu blokada. Ali kad se desi, mnogo je lepo. Znaš, mnogo je lepo, ali može da bude isto i, neću da kažem traumatično, ali ne toliko prijatno iskustvo. Jer je to oslobađanje, mislim, kundalini,
znaš, kad krene, da, i kad krenu i spazmi i sve to, da jednostavno nije telo naviknuto, nema kapacitet za protok toliko količine energije. Znaš, tako da je ono što ja kažem u prvoj nekoj uvodnoj rečenici, šta vam je tantra tretman, povećanje kapaciteta da primi, da doživi, da primi i da preradi veću količinu oslobođene energije. A to se isto kao kad čistiš, znaš, pročistiš jednom pa ostane malo zaprljeno, pa čistiš drugi put, pa čistiš i to se čisti, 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 dok zaista telo postigne takvu prohodnost. A ima i ljudi koji su, čini mi se, tako se rodili. Jednostavno, nekako su tako energetski prohodni, bukvalno ona na dodir prsta, ono telo već kreće da vibrira. A ima još jedna stvar, to mi je bilo jako zanimljivo, to mi je prvi tantra festival bio, kad sam prvi put pre nego što sam krenula sa Somananda tantra školom u Amsterdamu bilo i gledam dvoje ljudi kako stoje na stepeništu i kao nešto pričaju i sad jednom drugom su samo, ali bukvalno ono, prst na neke određene tačke na leđima i telo počinje da skače. Kreću ti energetski talas i ja gledam ovako i onda sam počela da primećujem i druge ljude u toku vežbi da im se to, u toku raznih radionica da im se to dešava. Ja sam bila u prvom noću i ja ovo, kao što se meni ovo ne dešava. Kako se ovo radi? Da je to dugme da se pritisne da, pa da da krene? Takav je utisak generalno kad pogledaš snimak. Dosta toga sam gledao i ono, da. Baš je takav utisak šta da ti pritisnem da se to dogodi. Da ti pritisnem da se pokrenem, da. Da, e, da. I onda mi se to u Somananda posle tantra školi, mi se to desilo, znaš, mislim, čula sam tu rečenicu fake it until make it. I rekao, ajde da probam taj fake, znaš, kako rekao, ajde malo na silu, ja ću da krenem, znaš, Bože, kad je krenulo. Razumeš, kao da sam ja dala dozvolu telu da mu se to desi. Dakle, nije bilo da sam bila začepljena i ne znam šta. Jednostavno, samo nisam imala ideju da to mogu, da je svakom telu to svojstveno i prirodno. Znači, to je bilo tako jedan, ali posle je bilo kao, a kako ću da zaustavim ovo. Znaš, toliko me radilo, ono 2 sata sam se tretila da, znaš, to kao jedno kad se otkačilo, da otkačilo sam za sve godine unazad, razumeš što nije. Znači, postoji i zatvaranje, mislim, normalno, energetski, kad se radi, postoji otvaranje prostora i postoji i zatvaranje prostora, upravo da ljudi ne shvate da ideš ulicom i da te, ono, da. trese na sve strane. Da, da, to je onako, jako pa mi je zanimljiv taj. Pa zato postoji u procesu i zatvaranje, naravno, da ima otvaranje na početku, imamo i zatvaranje i onda osoba izađe iz prostora, potpuno, mislim, okej da izađe u... Da, da, potpuno ono pročišćena, pa sad tendencija ulaska nove energije će doneti ono što je individualno od osobe do osobe, tako da shodno tom zatvaranju, evo, čisto da napravimo mi nekakav okvir da ljudi mogu poslušati podcast, zaista inspirativna priča, mogao bih ovako, ja ne znam, još 4 sata otprilike, ali evo, ostavit ćemo nešto, siguran sam, za drugi put, za neku narednu epizodu. Za sada ovoliko i puno ti hvala što si podelila ove inspirativne priče i evo, ja se nadam da će ljudima biti ovako interesantno onoliko koliko je meni bilo, zaista nisam trepnuo, ono, a toliko je brzo prošlo. Beskreno ti hvala na gostovanju, beskreno ti hvala na tome što radiš. Smatram da je vrlo značajno i evo, sve hvale po tom pitanju. Hvala tebi, Aleksandar, što mi se otvorilo, što si mi otvorio ovu priliku da sve ovo ispričam, i meni je bilo mnogo opušteno i drago da popričamo na sve ove teme, i mislim, stvarno, ako bude ono inspiracija ljudima, mislim da je to apsolutno naš cilj, hoće, da širimo dalje ovu misiju. Da, siguran sam. Da. Puno ti još jednom hvala. Vama, dragi slušalci, dragi gledalci, također hvala na podršci. Šerujte, delite, pišite sve ono što vam se probudi tokom slušanja ove i drugih epizoda. Ja sam tu,
nastavljamo sa novim epizodama, sa novim zanimljivostima i evo ova epizoda je definitivno otvorila jedno novo područje u mom ličnom shvatanju i životu projekcije prema ovom projektu, odnosno podcastu, tako da se radujem i tome. Još jednom puno hvala, sve dobro, sad nam. Ćao, pozdrav.